Ponovo gužva. Jeste. A? Jeste. Tako je. Operisan sam, neće da me puste da pitam ovo. A što se nisim prijavio si? Imaš li... Pa nisam, ja sam da malo pre došli. Recite. Molim? Više ne prijavio, kažu. Ne, a? Nego? Čeka se red. Ja čekam od sredu i svaki dan me vraćaju. A kažu da je zakazano, molim. I se zakazivan ili se čeka? Nema zakazivanja. Nema zakazivanja, a kažu da 10 pacijenata danas primaju i više ne primaju. Šta primaju? 10 pacijenata. Ja čekam od sredu, ne može u sredu, u četvrtak ne može dođi u petak je policija dolazila, ne može, dođi tu u ponedjeljak. Danas je ponedjeljak, ne može opet. U ponedjeljak, kada je dođi sutra? Da sam te vam htjela da vas. Od kad čekate? Sad, danas. A, od sad ne čekam mnogo. Koliko ima lekar? Jedan kaže, doktor samo radi. Samo jedan? Jedan, tako je. Nije valjda. Tako je, gospodine, jedan. A? To je sramota. Sramota. To je sramota. U petak je dolazila policija, sestra je zvala, lom je ovdje bio. A šta policija? Pa zato što nisu htjeli da nas prije. Kad je dolazila policija? U petak. U petak? U petak. A vi ste i u petak bili? I u petak, i u sredu, svaki dan. A u ponedjeljak i kaže do jutra. A čekate, je vas neko uputio ili šta? Ja treba da imam i uputi i lekovi i sve. Imam i majku, telefon stavio je na nogu i niko neće da mi primi. Koja je dementna, Alzheimerina. Ne ulazite se, čekajte sestru. Koliko lekara rade, gospođa? Koliko? Četiri. Četiri? Četiri, pa sad kažete i ono. Da vas pitam. Ja opet trebam jednu rekenaku. A ko? Da pitam i kako. Ne znam ja. Samo malo. A gde piše da su četiri? Alo? Čekajte, nemojte mi gurati. Ne guram vas, nego molim vas udaljite se. Kažite mi koji su lekari. Alo? Gospođa? Ovaj narod čeka ovde, aman. Jel zakazujete ili ne zakazujete? Ne zakazujete, čekate redite, to je puno. 50 vam bilo. Koliko čekate vi? Mogu da osmo. Sad vremeni, 10 dana čekam za zakazivanje sramote. Koliko? 10 dana da mi zakažu. A kako li je pa tamo još? Covid. Pitam samo da li može da mi zakažu ništa drugo. A ima... Ne zakazuje se. Ne zakazuje. Ne, evo piše ovdje obaveštenje. Od prvog pregleda se ne zakazuje, nego stanete tu i... I čekamo redovi. Kao stoka stanemo i čekamo. Jel pustaju bar po redu ili... Ko kako se probije izgleda. Red nikad nije postojao. Kad je postojao red? E, moj Bož. Koliko doktora radi? Ja sam pitao, kažu četiri. Troje. A malo pre kažu jedan. Ajde, ako saznate, javite mi da li se četiri. Ja sam to manih trada vas ovim. Ovo je bruka. Bruka i sramota. Zovite direktora, znate ko je direktor? Bravo. A? Bravo, Nini. Ko? Radovan. Radovan. Sigurno? Ne postavljam da on. On je i direktor, i penzioner, i odbornik. Ne znamo ko je sad. Ne, još je. Još je kako. On im je na srcu. On je na televizoru, znači kao direktora. Dobro. Idete u neke druge medije, aman. Ko? Ne znam. Neće nas nikad. E, pa pitajte. Pa samo vi obrve šta vam rekao. Samo vi obrve. Ali vi plaćate i ove druge medije? A ko se da čekaju nekoliko dana? Pa plaćamo. Daj da čekam. Ali gde su? Nema. Obično pre toga bez zakazivanja.